jer sve sam ja i pametna i luda. Anđeo i đavo pod istim krilima. Slegli su se utisci posle koncerta koji je Marija Šerifović održala u Narodnom pozorištu, posle mnogo polemika. Sada kada sam i pogledala neke snimke, definitivno je to bilo jedno čarobno večer. Posebno drugačija nekako, svi smo bili tu, to je kao izgledalo kao jedan veliki dnevni boravak, onako i svi smo se osjećali nekako domaći, nekako kućevno, šta je znam. Svakom šta je budio. Jedva čeka 7. april i koncert u Sava centru na kojem će gošće biti Nina Badrić. Svim ljudima koji vole dobru muziku i vole ono što radimo Nina i ja, sigurna sam da ćemo im priuštiti jedno ludilo mozga od programa iz prostog razloga što to neće biti ono klasično najavljivanje gosta. Znaš, gost i ja ga najavim, gost izađe, on otpeva 2 pesme, vrati se nazad. Ne, to će biti stvarno jedno onako da se rastopiš i da ti nije žao da tu ostaviš i kost i kožu. Uz Marijino ime uvek se vezuje i pobjeda na Eurosongu. Nije čula pesmu Goodbye koja nas ove godine predstavlja na tom takmičenju. Uz svaku srpsku delegaciju ja onako šaljem pozitivnu energiju i želim im što bolje plasman. Pesmu stvarno nisam čula, osim da je radi Ivana, tako da verujem da čim je radila Ivana da to mora da bude negde dobra pesma, pretpostavljam. Kako su smislili sve ostalo, stvarno ne znam. A kada napravi presek svih 9 godina koliko je prošlo od pobjede, zaslužan za uspeh je... Ona je od gore. Medije zabavlja i njen odnos sa Jelenom Karleušom, sa kojom sedi u žiriju Zvezda Granda. Jelena i ja smo ono kao 2 majmunčeta u kavezu, otprilike, znaš, ljudi plaćaju da nas gledaju. Ali se jako dobro snalazimo, što neću reći snalazimo, nego su nam tu energije onako drugačija, opet slične, vrlo se brzo ukačimo na bilo kakvu foru ili bilo šta što jedno od nas dve kaže i vrlo često i mislimo isto kada su šale u pitanju. Ipak duet ove dve drugarice verovatno nećemo uskoro čuti, jer Marija sumnja da postoji čovek koji bi napisao takvu pesmu.